A Udruženje poslovnih žena Srbije po sedmi put na svečanosti u teatru Madlen i Anu u utorak 29. oktobra dodelit će nagradu Cvet uspeha za ženu Zmaja, koja odaje priznanje uspešnim i hrabrim ženama koje su ugledne privrednice. U konkurenciji za nagrade je 38 kandidatkinja iz cele Srbije. Nagrada će biti dodeljena u dve kategorije, za najevropskiju žensku firmu i za najbolji model zapošljavanja, kao i u podkategoriji samozapošljavanje. Stručna komisija je sastavljena od predstavnica državnih institucija i medija relevantnih za pitanje ženskog preduzetništva, imala je težak zadatak da od velikog broja pristiglih prijava odaberu najbolje. Udruženje poslovnih žena Srbije je najveća nacionalna organizacija žena preduzetnica. Ovo udruženje ima vodeću ulogu u organizovanju poslovnih žena i pružanju vrhunske podrške, kao i promociji preduzetnica Srbije. Udruženje se bavi aktivnim zagovaranjem u cilju poboljšanja poslovne klime i podsticanju umrežavanja na lokalnom, regionalnom i međunarodnom nivou. Ciljevi ovog udruženja su povećanje broja žena koje započinju sopstveni biznis, povećanje vidljivosti žena koje su vlasnice preduzeća, ohrabrivanje vlasnica preduzeća da šire biznis, uticaj na kreiranje politike razvoja malih i srednjih preduzeća, promocija društvene odgovornosti i visokih standarda etike u poslovanju. Pored relevantnih nacionalnih institucija za razvoj preduzetništva, aktivnosti Udruženja poslovnih žena do sada su podržale razne međunarodne organizacije u okviru svojih programa.